kada dođem na divnu Kalenić pijacu, onda definitivno biram najbolje proizvođače, a već vrlo dobro znate ko su najbolji proizvođači ovde na Kalenić pijaci. Dobar dan, Goco. Kada pričamo o najboljim proizvođačima, vi ne volite mnogo da se hvalite, ali ne samo što vas mi hvalimo, nego vas hvale i naši dragi gledalci. Kako ste? Dobar dan, dobrodošli. Pa evo, dobro, trudim se da budem uvek pozitivna, jer onda je i meni lepše, a i ljudima oko mene. Neko kaže kako zračiš, tako i privlačiš. Da li je to apsolutno tako? Ja nekad kad sam neraspoložena vidim, počelo mi neraspoloženo, sve negativno, ja negativno, onda vidim i drugi ljudi negativni i onda kao, ajde malo da se resetujem, pa do mene je. Da li je to zaista tako? Jeste, jeste, to je tako. Jer kad i na ulici vidiš nekog vedrog, nasmejanog, možda tebi je lepše ako ga pitaš koliko je sati ili dobar dan, kako ste, s osmehom kad nekoga osloviš, a drugačije kad vidiš da je neko namršten, onako negativan, jednostavno onda se i tebi pokvari raspoloženje. I muka onda nekako lakše bude, lakše prebroditi. Jeste, to znači da svi mi imamo neki problem. Ko danas nema probleme, ali moramo jednostavno sami sebe prvo da uzdižemo, da u smislu, u duhovnom smislu, da budemo vedri, pozitivni i da tako jednostavno zračimo i na ljude oko sebe. Kada pričamo o divnim proizvodima, evo, pa samo što nismo zakoračili u proleće i jedva čekamo i mnogo nam je drago zbog toga da skinemo ove jakne, da skinemo ove slojeve. Pretpostavljam, Goco, i vi nekako i smršate preko noći. To jeste. Pošto sada cele zime ono u više slojeva se oblačimo da bismo ovde izdržali. Tako meni gledalci napišu poruku, Damar, baš si lepo smršala, a ja skinula jednu rolku, drugu rolku, jaknu, pa imam helanke, pa jedne pantalone, pa druge i kod vas slučaje. Dobro je, ti dobro izgledaš, imaš dobru liniju, kod mene je malo drugačija situacija, ali opet, naravno, moramo slojevito da se obučemo za ove zimske dane i naravno sa lepšim vremenom odbacujemo tu garderobu. Evo danas već džemper manje, pa je lakše i lepše. Dobro, neki kažu malo je toplije vreme, ja ne bih rekla, ja nemam ni džemper manje, ni ništa manje, apsolutno, i dalje se plašim, i dalje je onako zubato sunce, što kažu. Koliko je to pogodno za vaše proizvode sad, ova temperatura? Konkretno za ove proizvode na tezgi ništa ne smeta, zato što nema mraza, ne mrzne, nije toplo da je pretoplo, tako da što se toga tiče nema problema. Ne odgovara lično meni, ne znam kad je toplo u februaru i januaru, prosto sam nekako pospana. Zna se kad treba da je zima, kako smo mi naučili, gde smo rođeni, ali o tom potom. E sada što se tiče same poljoprivrede, naravno da vreme mnogo utiče. Dok su bili ovi ledeni neki dani, mraz, zemlja je smrzla, nije moglo da se ulazi u njive, ni da se pore, ni da se vadi ren, ni neke stvari da se rastura đubre, da se setvo spremire i tako. Ali evo sa ovim lepšim vremenom već ponešto počinjemo i da radimo, tako je. Da li su ovo stalne mušterije? Vidimo, gledaju ljudi, ne žele da priđu, neće da nas ometaju, ali koliko se vi radujete kada vidite zaista iz nedelje u nedelju da dolaze stalni ljudi, da su to iste porodice, da možda i majka prenese to na ćerku da dolazi ovde baš na vašu tezgu. Jeste, pa to je već generacijama, što kaže, uvek neko svog mlađeg dovede da pokaže gde da pazari i onda generacijski dešava se da po tri generacije dolaze ili dođe mama dok je u trudnoći, pa posle kad se porodi dovodi bebu, pa onda kako dete odrasta, tako uvek pokazuje ti si na ovome odrastao, jeo si bundevu tu i tako. Tako da lepo je sigurno. Dobro, i vama je drago kad vidite da su tu decu, naravno, ali ja imam nekad tako pozive. Tamara, idem na Kalenić, Tamara, idem na Zemunsku, gde da kupim šampinjone, gde da kupim sir? Ja kažem, pa ukusi su različiti. I moramo sve da probamo, naravno, pa onda da se odlučimo za naše najbolje proizvođače. Vidimo, Ren, po tome ste poznati, ova tezga nekako, dobar dan. Dobar dan. Ko je ovo? To je vlasnik jednog restorana, inače moj mušterija, voli da se našali, pazari i tako. Šta pazari on? Pa on uglavnom kupuje Ren, kukuruzno brašno, ponekad bundevu. I tako, leti kukuruš, šećerac. Počela sam da pričam, pa me je prekinuo. Znači, ova tezga po Renu poznata, nadaleko. Nekako ste napravili brend od toga, moramo da vas pohvalimo.
malo proizvođača sa pijace dostigne taj nivo koji ste vi dostigli. Evo vidimo, imamo ren i u teglicama, pa kada hoćemo dobro pečenje da pojedemo, meni nekako ren ide najbolje uz pečenje. Svi kažu ide on i uz čorbe i uz mnoštvo jela, ali ipak je pečenje, pečenje. Jeste, on se najviše jede. I to neko lepo čačansko. Može, može. Uz pečenje, može uz dobar infleš i junetinu, teletinu, ali može i uz sve. Meni je čak doktorka jedna koja je endokrinolog rekla da može da se namaže na tost, na crni hleb, recimo ren, i onda da se stavi ili kuvano jaje ili neka salata, nešto, i to da bude dobar doručak. Eto, predloga, ja sam ipak za pečenje, što je sigurno, sigurno je, ne bih ja tu jaja mešala sa renom i taj kvalitetan hleb, to mi je nešto drugo, na primer. Pre bih za doručak neku kvalitetnu pitu, na primer sa bundevom ili sa krompirom, zašto da ne. Po preporuci Biobara mi dolazimo na ovu tezgu. Vi ste definitivno njihov izbor. Sada pitam s jedne tezge na drugu ko je najnasmejaniji, ko ima najbolje proizvode. Oni su rekli da ste vi najnasmejaniji i da imate definitivno najbolju zimnicu. Da li su probale i šta su probale? Šta su najviše jele? Pa probali su svi, mislim. Ajvar se najviše jede kao i obično. To je to. Generalno, drago mi je da su zadovoljni kako komšije, tako i ostali kupci. Ja bih rekla još malo pa nestalo. Još malo pa nestalo, to je to, da ispoštujemo ovaj uskršnji post i to je to. Već je nekih artikala nestalo, ima još nešto što je preostalo. Kad je post, onda se najviše prodaje, ali tako, pretpostavljam? Pa post obično dođe na kraju zime i ljudi su već na izmaku svojih zaliha i onda to im je taj neki oproštaj, što se kaže, sa zimlicom. Šta se najviše kupuje sada u ovom periodu? Da li definitivno ajvar, ljutenicu takođe imate? Imate paradajz, iz tog ste kraja, kažu, južna pruga, najbolje proizvode prave. Najbolje, to je uvek bilo i bit će. Valjda. Po čemu se tvoj ajvar razlikuje od svih ostalih? Šta ti stavljaš u ajvar i koga sprema? Da li sve ti nekako spremaš, učestvuješ u proizvodnji ili mora neko i da pomogne? Mora i da pomogne, radimo malo ozbiljniju proizvodnju i onda cela porodica je uključena na čelu sa mnom. Tu je i moja supruga koja pomaže, roditelji, majka, najviše familija. Tu smo. Znači, svi su nekako zaslužni za proizvodnju, a ovde na pijaci, da li ipak ljudi kada dođu subotom, nedeljom, tada najviše dolaze, kada tebe vide, to je to, kada vide nekog drugog, kada je tu radnica, onda ide i malo slabije i... Pa, jeste drugačije, ja sam ipak duže tu i znam više ljudi, ali trudimo se da izgradimo neki brend koji će biti prepoznatljiv, da ne moram uvek da iza tog brenda stojim ja lično, nego da sam brend bude dovoljan. Nadamo se da ćemo uspeti u tome. Krenuli smo, pa nema predaje. Imamo još malo džemova. Šta sve od džema imamo? Šipurak, kažu, na ovoj pijaci je broj jedan. Šipurak najjači, da. Imali smo šipurak bez šećera koji, nažalost, je nestalo tog džema. Kako je uspelo da se spremi to? Znam da ne može svaki džem da bude bez šećera. Šljiva može, to je definitivno. Kajsija malo teže, jagoda kajsija malo teže. Ne teže, kajsija može isto. Kajsiju radimo vrhunsku bez šećera. Aha, znači naš sagovornik ima i kajsiju i to fantastična boja, vrhunska, moramo da kažem. Vrhunska kajsija. Moram da kažem da vam je etiketa mnogo lepa. Šta se tu nalaze? Šare od pirotskog ćilima, je li tako? Pa nije samo pirotski, malo i niški. Aha, ima i niški ćilim, nisam znala. Znači niški ćilim. Pa ima, to je ta škola neka. Piroćanci su bili uporni pa su radili te malo preciznije šare. Kod nas je malo drugačije rađeno, ali dobro. Oni su imali više zimskih dana u planinama za meni, pa onda duže mogu, no, 6 meseci dok se ne otopi sneg. Da li šare niškog ćilima donose sreću, pošto znamo da kada pričamo o pirotskom ćilimu, svaka šara ima neku posebnu simboliku, ali i donose sreću? Pa ne znam.
Da li je vama donela sreću? Sreću su mi donale druge stvari, etiketa je tu samo kao posljedica toga svega. A, ne znam, mislim da etiketa jeste bitna za neki prvi kontakt, ali da je ipak ukus taj koji na kraju presuđuje. Etiketa ostaje kao samo neki žig prepoznavanja, recimo, eto. A bitno je zbog dizajna, mislim da izgleda lepo. Za sam kraj, bitno je što smo ovde danas na Pavlovskoj pijaci, jako zato što je ovo pijaca koja može da stane na crtu sa mnogim evropskim pijacama, multifunkcionalna pijaca. Zbog čega se tebi sviđa Pavlovska pijaca? Pa prvenstveno zbog uslova, što je i presudno, jer ipak tu se provodi dosta vremena. Baš danas po ovakvom danu na nekoj otvorenoj pijaci, znate kako je. Nije baš... Jako teško. Da. Prvenstveno zbog toga, onda i sam taj neki malo moderni dizajn i neka druga grupa potrošača, eto, prosto pa neki izazov, delo interesantno. Za sam kraj moram da vam se zahvalim, da vam poželim srećan dan, sreću u proizvodnji za vas. Tek sada kreće onaj najteži period, znači od kad krene jagoda pa sve tamo do, pa mogu da kažem slobodno, do paprike, vama teško. I posle paprike malo i onda bude dobro. Neki oktobar. U proizvodnji ili ovde? Teže je ovde. Jer je ovde prvenstveno trgovina, a proizvodnja ili to neko kulinarstvo je u stvari ono što ja volim da radim, tako da najlakše mi je da radim ono što volim. Hvala ti puno. Hvala i vama i nadam se ponovno susretu. Ja moram da pohvalim da ovde možemo kupiti najbolje jabuke, definitivno. Ako hoćemo jabuku Pink Lady, onda dolazite ovde na Tezgu. Koliko ćemo još imati ili je pred kraj? Pa nešto kratko, ja sam juče prodala, bilo je četvrtak, petak i subot, juče sam završila, prodala sam, zato što mušterije znaju da ovde kod mene mogu da nađu tu jabuku i onda po 4-5 kilograma, 10, kako ko kupi da bi imali neku zaliku. Fantastično, jabuka je fantastično. Yes. Pored jabuke moramo da pohvalimo i sok od zove, takođe fantastičan proizvod. Yes. Koliko još njega imate? Sve pred kraj, jeste zadovoljni sa prodajom? Kako da ne, izuzetno sam zadovoljna. I nije nam bila nešto hladna zima, lepo smo podneli ovo, nisam se ni razbolela ni jedan put, obično se razbolim od velike hladnoće, ali ovu godinu smo izgurali super. Kad je bila najveća posećenost, najveća prodaja? Nova godina, Božić? Jeste, Nova godina i Božić definitivno. I oko Slava, oko Svetog Jovana, Svetog Nikole, ljudi kupuju dosta salata, kupusa, paradajza, oko Božića suvi šljiva, pasulja. Dobro, bitno je da ste vi zadovoljni, pre svega. Ono što nas u nastavku sezone očekuje jeste definitivno naš jedan od najradosnijih hrišćanskih praznika, to je definitivno Uskrs. Za Uskrs nam spremate spektakularne stvari ovde na pijaci, znamo fantastične, apsolutno stvari. Šta nam sve spremate? Zbog čega su vaše jaja drugačija nego kod drugih proizvođača? Pa, znate šta, vi ste to već upoznali, videli, snimali prošle, pretprošle godine, ja jaja šaram dosta sa voskom. To je jedna starinska tehnika gde ovde na pijaci niko ne prodaje na zelenom vencu jaja šarana voskom. Onda radim dosta dekupaž bela jaja i bojim u razne boje, crvenu, zelenu, žutu, tako da može da se kupe i sveža jaja, sveže našarana i kuvana. Znači, bude u raznim bojama kujana jaja. Znači, možemo da biramo ko kome šta odgovara. Tako je, tako je. A da li mogu već sada gledaoci da naruče nešto za Uskrs? Mogu, kako da ne. I našarano i neka imena pišete. Naravno. Ali to obično, to već su mušterije se uhodale i znaju. Obično imena ispišem ili ovde dok su ljudi prisutni ili odnesem kući pa ispišem, napišem na papir imena, ljudi odaberu koja hoće jaja, odvojim u kartonić jedan i kući ispišem imena voskom, tako da im to ostaje do sledeće godine. Apsolutno. Mi nekako kad dolazimo na ovu divnu pijacu, a to je definitivno kraljica među svim pijacama, obično gledamo najbolje poljoprivredne proizvođače. Što vi kažete o ovoj pijaci i zbog čega ste baš izabrali ovu pijacu? Pa ova pijaca radi ceo dan. To je velika stvar.
Od ujutru do uveče? Preko leta do 7 sati mi budemo ovde. Znači, može dosta robe da se proda. Preko leta ste i retko kad ovde, moram to da naglasim. Ali, inače, i proleće. Evo sad, na primjer, čim je lepo vreme, ljudi dođu do 5 sati, do 4 sata, idu s posla, svrate na pijac. Znači, može da se radi mnogo duže nego na drugim pijacama. I ima puno naroda. Prometna je. Znači, prometna frekvencija velika i zbog toga ste izabrali ovu divnu pijacu. Pored toga imate divne ovde komšije, fantastični ljudi. Da li se pomažete međusobno? Kako da ne. Uvažavamo se i poštujemo maksimalno. Što se tiče mušterija, videli smo fantastična gospođa iz Amerike čak dolazi. Jeste, profesor engleskog, da. Profesor engleskog. Da, da, profesor engleskog, pa je tako otišla u Ameriku i tamo je dugo, dugo živala, ovde je se sad vratila, deca su i ostala tamo, jedno dete na Floridi, ne znam, drugo, mislim u Njujorku, da mi je tako rekao. I ona kupuje ovde na pijacu? Jeste, jeste. Neće po marketima? Ne, ne. Šta je rekla, da li joj nedostaje ova hrana? Pa sigurno da nedostaje, zato što znam dosta naših ljudi koji su u Austriji, u Italiji, u Nemačkoj, kad dođu ovde, sve im fali. Znači, oni sve kupe, svaki artikl. Nećete verovati u kante, one od po 5 kilograma pakujem turšije, pakujem kupus, pa zamotavam u ovu sreć foli da se ne osjeti. Ma verujem. Pa kupe rosu, vodu u balonu, pa tu vodu prospu, pa sipaju raso, pa tako nosi. Fantastično. Eto, pre svega. Jednostavno vole taj naš ukus domaće hrane koja ne može da se kupi nigde. Ma ne može nigde, apsolutno. Kada pričamo o cenama, hajde da malo prođemo i kroz cene. Koliko je paradajz? Paradajz je 400 litar i po. Zova je 300, to je cena od prošle godine. Šljiva je 500, turšija mi je sva 500. Sem filete žute paprike, ona je 600. Imala sam crvenu koju sam već završila, prodala, ona je isto bila 600. Pa da kažem gledaocima kako je ukusa. Ja te filete obožavam definitivno. Izgledaju fantastično, kao da ste svaki posebno stavljali u temu. Da, da, to je dobra paprika mesnata, očisti se od semena sve i onda su ti fileti predivni, božanstveni. Znači, za slave, za neke proslave, idealno. Jeste. Što se tiče crne rotve, što se tiče luka? Pa to je već kraj, završavamo, ja mislim sledeće nedelje još nešto malo da će biti rotkve i cvekle, luka će biti, ali i krompira, ali rotkva se završava. Dobro, takođe za sam kraj moramo da poručujemo nešto našim dragim gledalcima. Šta imate da im poručite? Obavezno za Uskrs da navrate ovde za jaja, rekli smo već kuvana, nekuvana, a ovako, ako im treba kupus, ako treba paradajz, ako trebaju dobri džemovi, mogu da svrate. Tu sam od četvrtka do nedelje. Nama je drago da ste vi tu od četvrtka do nedelje, a pre svega moramo da kažemo i da naglasimo, pošto se emisija zove Cegjer, da nikako ne uzimamo kese od naših dragih proizvođača, em je to za vas trošak, nama je olakšanje da ponesemo Cegjer i mislim da se i za to slažete sami. Kako da ne, to je obavezno. I sigurnije je da se ne prospeve, kese su tako tanke, pucaju tegle, to bez daljnjeg. Mnogo se nekad desilo da je krenula žena i puklo? Pa ne, nije se desilo, jer ja odmah ih pitam, jel imate nešto i stavljam u duplu kesu, da. Baš da se ne bi to desilo. Što je još gore, ali eto. Čisto da ih obezbedim, da ne bi se desilo taj lom što vi kažete, onda im stavljam u dve kese, ali prvo što pitam, jel imate vi neku vašu torbu? Dobro, jel imaju? Pa ima koji ima ljudi koji nose ili vade neku svoju torbicu. Što mi se jako sviđa, imaju fine, tanke torbice koje mogu da se operu, ali su vrlo jake. Znači, nju, ako isprljate nešto, stavite u mašinu, operete i ponove nosite. Mnogo praktičnije nego bilo koja kesa. A mala smotate je, znate kako, da se ne primijeti. Na ovo licno je smotate i stavite u torbu. Evo kao što ova gospođa, pogledajte. Fantastična kesa. Dakle, možemo slobodno da kažemo da možemo da se snađemo, samo ako želimo. Izuzetno lepo izgledaju, lagane su. Moderne su. Jeste, lagane su, a jake. To je vrlo bitno. Ja za sam kraj moram da vam se zahvalim, da poželim sreću, naravno, u nastavku sezone, u proizvodnji, vama tek sad kreće, kada kreće prvo voće, vama tek sad počinje onaj rad. Ovde je najlepše na pijaci, čini mi se i da se vi najlepše osjećate ovde na pijaci među ljudima. Da vam se zahvalim što uvek izdvojite vreme za nas i za našu emisiju i da pozovem sve naše divne, drage gledaoce da dođu, ako slučajno nisu bili na divnoj pijaci Zeleni venac, da posete naše drage proizvođače. Sutra vas naravno očekujemo na nekoj drugoj beogradskoj pijaci, a vi ostanite uz program naše televizije. Prijetno!